Alisa Vasiljević, Kruna Todorović i Konstantina Lempijević briljirali su na nedavno završenom 11. po redu Međunarodnom festivalu Muzičko proleće u Smederevu. Zahvaljujući vrednom radu, trudu, ali i svom talentu, sva tri učenika osvojila su prve nagrade u svojim uzrasnim kategorijama. Mladi pijanisti u usponu srećni su što su svoju osnovnu muzičku školu Vladimir Đorđević u jakoj konkurenciji predstavili na najbolji način. Osjećaj je predivan i onda se zahvalim svojoj učiteljici, Milici, zato što mi je pomagala da naučim ovo da odsviram i zato me, samo zbog nje, ona me je izvela na takmičenje. Vežbala sam ovde u muzičkoj školi sa nastavnicom, vežbala sam i kući i potrudila sam se jako, tako da mislim da je zaista u redu što sam osvojila nagradu. Ti je bilo naporno? Pa nije bilo naporno jer ja uživam dok sviram klavir, a koliko god ja dugo vežbala, mislim da to ne može da bude savršeno, tako da naravno da nije bilo naporno. Lepi osjećaj, baš je onako kada sam čula da sam osvojio, bio sam srećan. Koliko dugo si se spremao? Pa spremao sam se dugačko. Ko ti je pomagao? Nastavnica i moj tata. Bilo je ukupno 70 takmičara, među kojima su bili osnovci, srednjoškolci i studenti, kako iz Srbije, tako i okolnih zemalja. Nastavnica klavira u ovoj obrazovnoj ustanovi, Milica Nikolić, ponosna je na uspehe koje su ostvarili njeni učenici. Konkurencija je bila jaka, mogu da vam kažem, bila su deca i iz Republike Srpske i sa drugih strana. Tako da, dobro smo uradili posao, što se kaže. Uvek je zadovoljstvo raditi i sa decom i naravno sa kolegama koji su zaista kompetentni za to, tako da je bilo pravo uživanje. Učenici i njihova nastavnica ne planiraju da stanu sa radom. Naprotiv, uskoro ih očekuju nova takmičenja, a ovaj uspeh samo im je dodatna motivacija, kako za usavršavanje, tako i za nova priznanja.